ekipo, dobrodošli u novi video na Jota Freestyle kanalu. Danas se nalazim na zvezdinim terenima ovde kraj Marakane, gde ću se naći u možda najtežem challenge od početka mog kanala, a to je challenge protiv jednog od najtalentovanijih futbalera u Evropi i nekog za koga kažu da je najbrži u domaćoj ligi. Vreme je da vidite ko je moj današnji protivnik, a vi, ako još uvek niste deo ekipe, razvalite to subscribe dugme, u komentarima napišite kog biste još zvezdinog futbalera želi da vidite kao gosta u mojim challenge-ima i naravno dole sada napišite ko će biti pobednik ovog challenge-a, da li će to biti Team Jota ili će biti FK Crvena zvezda. Krećemo! I moj današnji protivnik, Nemanja Radonjić! Nemamo publiku, brati, izvini, nemamo budžet za to. Da li si spreman za dva izazova? Prvi će biti namenjen meni, drugi će biti namenjen tebi, jer sam ja o tebi čuo mnogo toga. I onda nisam znao šta da smislim u čemu mogu da te pobedim. Tako da, aj, prvo mi reci kako se osjećaš, jel si umoran od treninga i jel žuriš ili ću morati ipak da brzo izgubim, brate? Pa dobro, nisam toliko, to mislim, malo samo zbog završnica, ali spreman sam za dvoboj s tobom. Za dvoboj sa mnom, pazi, pošto sam čuo da si mnogo brz i da si jedan od najbržih u ligi, jel to je istina? Pa moguće, mislim, ne znam, nisam trčao još uvijek na 100 metara. Trkaćemo se posle, čisto da budu svesni toga koliko si brz. Čuo sam da si nevjerojatno dobar tehničar, jel to je istina? To je istina. Znači, ne mogu ni u tome. Znači, rekli su mi nemoj da trčiš, nemoj da radiš ništa što ima veze sa tehnikom i rekli su mi, ja kad sam rekao jel može slobodnjak, kažu nemoj ni slobodnjake da igraš. Pa, možda bi mi u penalima dobio, u slobodnjacima teško. E, onda ćemo u penale da igramo, igrat ćemo u penale, ali pimpovat ćemo, zato što je to, ajde, tehnička disciplina, pa možda možeš da me dobiješ, mada ne bi trebalo. Pimpovat ćemo na minut, ko više može da ispimpuje. Znači, bira, ili ćeš glavom, ili nogom, ili sedeći, sve je tvoje, pustit ću te da ideš prvi. Spreman? 3, 4, sad! 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, istina da je dobar tehničar, nema šta. Nada se da neko od vas broji jer ja ne brojim. Još koliko nam je ostalo do kraja? 30 sekundi, Ne, mislio sam da će ovo biti lakše, obično futbaleri ne mogu da pimpuju dobro. Koliko imaš? 5 sekund. Kaži kad je kraj. Kraj. Jel brojao neko od vas? I zašto ne? To su moje dva pitanja. Ali dobro, morat ću ja poslije da prebrojim u slow motionu. Sad je red na mene, ti budi komentator i nemoj da me zasmejavaš pošto se lako zasmejam. Ja nisam brojao. Malo zagrevanja pred penale, evo da odradim ja neki freestyle i onda... E, to me zanima, tebe da vi. Snimaj ovo!
bio si bolji u ovom. Prelazimo na penale, na challenge koji ću najverovatnije izgubiti, ali nema predaje. Ti prvi. Može, ajde. A meni će da brani, meni će da se baca kao ludo. Jedno sam promašio, više nema šim. Bravo, mali! Vidi sad ovaj, dobro. E, a namješteno je, viš, neće da mu krene, e. Koliko para dlopu muziče. Brate, za svaki gol dajem ti po 50 dinara. Mogu si lagam, majke. Je li ima neki drugi golman, molim vas, neko ko će njemu da brani? Hoću da biram ja svog golmana, brate. Evo i ovaj. Molim te, brate, daj mu rukavicu. 3-1 za mene. 3-1? Gledajte će ove. I on ide ovam. Dera, aj što sam mu ja šutno iste penale, nego i on. To je, znači ako ja promašim, gotovo je sad. Da. A Tako treba, nego treba nudimiti. Putno mi se od toga da zato postoji. I za pobedu. Moram da omađijam ovu loptu sad. Gošo za odbranu 250 dinara sad, bonus, dižemo. Znači, premija. Imaš za koce od 2 litra. Za dve koce od 2 litra. Mali i ovamo pobeda. Daj mi još jedan da šutnem, čisto da mi onako prođe želja da lepo šutnem bez presije. Ne, prva serija ja promašam. Branimo 100%. Isto ovamo, gorda. Lakše mu se baca na drugu stranu. Do. Bilo lepo učestovati. Bilo lepo učestovati, vrate. To je bilo to za ovaj video. Hvala ti, Radonja, na ovom challenge-u. Uvek sam tu, kad god zatim. Samo moram bolje golmana da nađem, brate. Ti biraj ovog. Evo ti Borjana može. I njega bušim redovno. Sljedeći put Borjan igra sa mnom, a Gordić igra sa njim. Da. Je li možda kažeš nešto ljudima koji te gledaju? Pazi, gledate mnogo ljudi. Veruj mi, ovo ti kao da daješ intervju na RTS. Ali samo možda kažeš šta god hoćeš. Znao sam da sam bolji, zato sam i učestvovao. Jel možemo nekog drugog da uzmemo? Neko drugi? To je bilo to za ovaj video, ljudi. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, razvalite to subscribe dugme, a dole u komentarima napišite koga biste sljedećeg od zvezdinih fudbalera želi da vidite u ovom challenge-u. Ne zaboravite da posjetite i Zvezda Kids kanal na kome možete vidjeti neke druge challenge između mene i njihovih igrača, a i neke izazove koje oni zadaju vama, kao što imate sredu subscribera na mom kanalu. Mi se vidimo uskoro sa novim videom, a vi budite dobri i naporno trenirajte. Pozdrav! Bravo, odlično držiš. Ne, ozbiljno. Lažeš me, gdje ste ljudi uopšte? Ozbiljno, odlično držiš. Gdje je kamera? Ozbiljno držiš. Gdje je kamera ovdje? Iza leđa ti. Ozbiljno držiš. Ozbiljno ti kažem. Laže ovo, ozbiljno. Znam da sam otišao na levo negdje. Na levo? Da.